Ukratko smo u samom delu apostrofirali, modirali šta je to što želimo da oni, jer oni u blisko nemaju vremena i da čitaju. Čitaju nekada samo to što je modirano. I rekli da je nužnost čitave priče, jer upravo je postojala tada mogućnost, naročito sa Makedonijom i Bosnom, i ta priča je zaživjela sa Makedonijom, da se ti proizvodi izvoze van naših granica. I taj siže koji vi dobijate na osnovu svih kasnije analiza jeste taj rezime investicijalnog programa, gde kažete proširenje postojećih kapaciteta, naručena opreme, parametrika, da dobijamo efekti programa i neku srednju godinu korišćenja, da li smo, to su sve podatke koje smo dobili kasnije, da je stopa poslovnog dobitka 28, neto 27, da je interna stopa rentabilnosti izuzetno visoka, ovo što je pričao gospodin Dolić i zašto se to desilo. To je bila godina kada je metodologija, kada je fond diktirao uslove za izradu investicionih programa. Oni su govorili, ne, vi ulažete, samo prikazujete nova ulaganja i amortizaciju i sve ostalo računate na nova ulaganja, a od prihoda samo uzimate dodatni prihod. I u tom četiru mi takav problem više nismo imali, zna se šta je investicioni projekat i sada se radi kompletna investicija, računaju se kompletni prihodi kao takvi, kompletni rashodi nakon investiranja i pravi se kompletna finansijska ocena gde se dobije mnogo realniji i finansijski pokazatelj. Prvi deo, analiza tržišta. Kada sam rekao Fond za razvoj, odnosno RIS, gleda onaj prvi deo prethodno poslovanje, to je upravo ova vaša priča, gde oni vide koliko je čitava priča bila realna. U analizi tržišta vi iznosite koje su to vaši potencijalni kupci, neki postojeći i eventualno navodite neke nove. Sve kupce koje navedete, RIS voli da vidi, to bi bilo idealno u biznis planu ako stoji, da bukvalno kad radite, vi date i neku vrstu preseka poslovanja tih vaših značajnih kupaca.